Teša onoliko isprozivao za pevanje, kao da ne znaš da pevaš. Pa i Jovana sinoć, Jovana Tipšin, namerno ti dala mikrofon da i njemu i svima pokažeš da umeš, zašto dozvoljavaš da ti rođeni dečko ruši samopouzdanje koje ti je na nuli. Ja da ne znam da peva, rekao. Da nije sigurno. Samopouzdanje mi nije na nuli. On je samo pričao da sam ja nesigurna, ali da savršeno pevam. Da sam nesiguran i kad nije rekao da ne znam da pevam, niti bilo šta... Demant, još jedan gledalac i... Ništa slično tome. Kako nesigurna, tolike godine nastupaš, kažeš. A nesigurna... Ovde, kažeš, zbog ljudi što ovaj skače, ne znaš ovo. Zbog toga nije kao moj band, nije moja ekipa, pa kao, ali apsolutno to nema veze sa tim. Imam u nekih situacijama, ali ne obraćam pažnju na to. Ja sam ja perfekcionista, volim da to bude perfektno. A što se tiče... Sad, šta je bilo na početku, sad sam i zaboravila. Bila si nervoza, si od pežurku, jer te šan, oliko isprozivao za pevanje. Ne, zbog toga, nisam znala šta da obučem, Milane, ja kad ne znam šta da obučem, ja sam nervoza. Dobro, kad ne znaš šta da obučeš, ti si jedno drugo, imala si 100 stvari da obučeš. Da, ali... To je znači nervoza unutrašnja. Ne znam, ali bilo je sve savršeno. Nisam ja jednom plaku u ormaru, pusti me. A imam bager denobera, da vas obučem 80 puta sve komplet. Nije mi ništa bilo u tom trenutku odgovarajuće, ali je bila najljepša moguća noć. Kad najmanje planiraš, najbolje se provedeš. Daj Bože da svaka noć bude kao ta, savršena. I hvala Jovani što mi je dala mikrofon. Namerno ti je dala. Nema veze, više puta mi je dala mikrofon. Tako da hvala je na tome. I hvala je što podržava nas kao par i ljubav. I što je uvek za ljubav i što je... U ponedeljak su svi slušali šta si pričala za zvuku i za pevanje. I što mi... Ne, ja nju nikad. Ja sam neko ko je uvek govorio da treba da zapuši usta svima onima koji pričaju da je grobljanska pevačica i da ne zna da peva. Ma to će oni misliti što... Dobro, šta ti si rekao prva, ti ne pevaš jer si nesigurna u sebe. Nesigurna u sebe, da, nesigurna. Nesigurna ima tremu, mogu samo da kažem. Ne može Comare da čuti kad ti priča o meni. Samo da kažem. Tako da, apsolutno, evo još jedan za demant za gledalce od strane Mione. Ne moram ja da ih demantujem, same ih je... Čekajte, koji vam je kurac? Pevači, legende. Legende, pevači, vrhunski vokali, samo sekund. I uvek sam govorio da treba da peva. Ja sam taj koji insistira na svakoj žurci da ona peva. Tako da gledalci još jednom nisu u pravu. Ali, Bože moj, ok, kad izađem, svi ti koji su me kudili, sve to ja znam da će me tapšati po ramenu i grliti kao i uvek na ulici, što je... Ja mislim da ovaj put Jovana tela tebi da razbije samopouzdanje koje ti, kako ti si rekao da ti on... Ne, ja sam... Ali to ona rekla. Da budem Nenad isto tako protumačio. Ja sam jasno rekla da na žurkama nisam opuštena. On je u ponedeljak ovde haos pravi i govore da ti lažeš, da ti ne pevaš jer si sama nesigurna. On je to pričao, to nema veze sa mnom. Ali mogu da kažem? Kako odakle vam onda pitanja? Ja sam rekla da on mene na žurkama iziritira da mi uništi svaku žurku, jer kada ja počnem da igram, on mi kaže... Ti si super, tebi je ekstra, ti uživaš, ja se raspadam. Zbog igranja, zbog zezanja, ne zbog pevanja. A on je isto protumačio da je zbog pevanja. Za pevanje nikad... Jer to je ono... Naravno, ta moja nervoza, to sve, onda mi nije ni do igranja, ni do pevanja, ni do čega. Evo, samo da dobiš. A ne da mi on brani da pevam. Ja sam taj koji insistira, tako da... Meni je jako drago da je sinoć pokazala svim ovim dušebrižnicima i svim onima koji govore da ne zna da peva, da i tekako zna da peva i da je pokidala, gledaj lagano. I ja sam bio najiskrenije oduševljen i... To si Tari govorio non stop, da je najbolja pevača da ubije, da nije sigurno u sebe, da. Pa si govorio da nije sigurno u sebe? Ona je pevačica, pevačica. Dobro, a ti si govorio Tari da će ona ubiti kad izađe napolje s tobom. Samo da kažem, Milane, ja pričam o njoj. Znači, ne zanima me da se meni nameću neke stvari, da ja njoj govorim, ne zanima me ni ta osoba, niko, pričamo o Mioni. Miona ima... Prelep vokal, ja sam to njoj uvek govorio i ja sam insistirao da peva. Još jedna greška gledalaca, još jedan demant od strane moje devojke, ne moram ja da vas demantujem. Biću najgori za vas, ali ja znam kakav sam i kako se ophodim prema moje devojci, da se svaki muškarac ophodi ovako, sve bi bio mnogo lepši i trebali bi svi da poštuju žene koliko ja poštujem Mionu. Tako da, gledalci, volim vas Šaki. Milice, šta dobaci? Nije još dobro cijel dan, Milane, Bože. Milice. Drago mi je Vidio preopterećena Mionom i njenim noktima. Ma ne, ništa, ja nisam tu da komentarišem pevanje, iskreno nisam pevačica. Ja samo sam rekla za nju da nema... Oni su u ponedeljak posađali, ona je rekla da on laže, da ona njega nabeđuje, jer je ona sama nesigurna u sebe. Ona je sama rekla da je nesigurna u ponedeljak. Ona jeste, ljudi... Ona je to i rekla u ponedeljak. Kako može biti nesigurna ako znaš da pevaš? Pa Milane, ja na primer nekad kad nemam, brate, matricu i podešeno kako treba, ja neću ovde, brate, da... Jer neću.
Ona meni isto natera. Milane, neću dok mi nije savršeno sve. Ja sam isto perfekcionist. Milane, a nite recimo šminkerka, meni je smešno da ona sine, kaže ja ne mogu da našminkam nekoga. Terzi i Munje su futbaleri, zamisli daš im loptu i koja ne bi. Komentarisali. Ko neću to da pimpujem ili kako se kaže. Eto, ali Rima sinoć je zapušeno. Rima je nesigurno u svoj život, samo se pravi ovdje, brate. Ali je sinoć takvima koji pričaju objasnila da je najbolji vokal kako ovdje jednom odlučimo kao da sam čuo. Riba je smehoteka. Jovana je sinoć odvalila kako je pevala i pokazala zašto je zvezda sve tolike godine. Svaka što ima energiju. Jovani svaka čast. Veliki pozdrav za nju, stvarno je veče bilo savršeno. Samo što je zbog nje kamera stalo bila ovako i onda se Matora dole nije ni vidjela. Ali stvarno, Milane, M kao osoba, M kao pevačica, veče savršeno, ulepšala nam je veče. Dobra, ako 100 puta nekom ponoviš da je nesiguran, on postaje još nesigurniji, to znaš. Nije, Milane, nego ja, Milane, ne može meni niko, o svemu može da mi se priča o muzici, ne. Ja sam joj dao vetar u leđa, ja joj dajem... Jel ti govorio da si nesiguran? Ja sam joj najveća. Jesi ti njemu? Ne za pevanje. Za to da je ne osude ovdje da je... Ona je u ponedelje samo rekao da je nesigurna. Stoji pri tome da je... Kako ona bila u Pinkovim zvezdama? Milane, u Pinkovim zvezdama imaš naštelovano sve, lepo, lepo da se čuješ. Ona je perfekcionista. Ona jeste ovdje nesigurna. Ona voli da ima lep zvuk, lepo da je naštelo... Oče da traži savršenstvo. Tako je, traži savršenstvo. Evo, mi će bolje da... Ja mogu da pevam na lijevak, mene boli kurac. Okej, ali Miona ima taj trip od ljudi koji ustaju i ovih devojaka koji je Kenjaju, ti si ovo ono, razumeš, kapiraš? One joj ruše, to samopouzdanje ne mogu one da mi sruše, nemoj da mu peva sad lupetaš glupost. One ne mogu da naruše samopouzdanje, ali njoj je to da ona nešto ne uradi. Zbog njih oni se ne razumiju, komaricu krivka se one razumiju. Tako da ja stojim pri tome, znači šta sam rekao, nikad nisam rekao da ne znam da mu peva. Ja je prvi hvalim, ono najviše ja znam šta će biti i kako će. I ja sam prvi... Dobro, ali ti kao njen momak i podrška najveća, ne treba da praviš temu od toga, da ti pominješ da ne sigurna. Okej, to si upravo. To si upravo da ne bi protumačili tako. Druga stvar, ja, po izlasku odavde, ona zna prvo, ja, da sumnjam u nju i da ne verujem u nju, ja je ne bi predložio ono što sam predložio i ono što će prvo uraditi kad izađe odavde. A to ona zna. Da ide na časove, ne, da ide na časove pevanja, da tehniku neku usavrši, da još ima tu jačinu, što kažem, ta jačina malo i sve to, ići će kod pravih osoba, kod kojih treba. Znači, dalje misli da nisi dobra, a ti vidiš radim. Ne, i ona hoće da... Radim, ali ja želim do savršenstva, da usavršim tehniku pevanja. Pa i svi pevači, Milane, poznati pevači, idu isto na časov, idu na sve, tako da, mislim, ono, to je stvar koja je normalna ako hoćeš. Ako hoćeš da usavršiš tehniku, vokal, sve to, to su stvari koje nisu... Kako da ti, to su stvari koje idu... Dobro, da, i ovo je sad glupo opet što je rekao, ali neću da se vata, majče. Pa nije glupo. Ti znaš da pevaš. Ona je na nastupu svom upoznala Stanislava. Ti si već tad radila, znači. Milane, ja znam šta pričam. Ja znam šta pričam i Miona prva hoće da ide na časovite. To je normalna stvar. Okej, idemo dalje. Pitanje za Maju i za Stanislava. To nije nenormalno. Okej, ljudi, tiše... Ko najviše hejtuje vašu vezu? Čekajte, ljudi! Ušti Maja prva. Evo. Nabrojite i slobodno. Ko? Ja ću sama da si ja. Hajde, ja... Ajde, može, evo, idemo redom. Mića, Miljana... Samo sad ko najviše hejtuje njihovu vezu? Miona, Aneli... Mića, Miljana, Miona, Aneli... Marija Malivuk... Slađu si preskočila. Da, Slađa... Jok, Slađa ne hejtuje još. Večeras me natrla da kažem šta je Bojana rekao za tebe. Reci, reci. Ne interesuje. Nije, ako kaže hoće da navedem Uroša boksera, nije tačno. On dečko čak ni ne komentariše, mali Uroš, znači da se ponovim. Mića, Miljana, Uroš Stanić, Aneli, Slađa, Marija Malivuk. Koga sam preskočila? Božuk. U principu, ima. Ovaj. Miona, da. A što, su ljubomori na tebe lično? Ne kažemo poltron, klasični poltron. Da, to je moje mišljenje i stojim iza toga. Ima oko 7-8 ljudi. Daću vam reći polako, čujemo sad i Stanislava. Milane, zanimljamo. Čekajte, ljudi! Jednu rečenicu. Milane, Marija! Imaju te fore, ja sam rekao da ti ljudi uopšte meni ne moraju da prilaze. Da, evo, konkretno i Miljana, ona je meni rekla u radionici jednu rečenicu. To tako mora, ja sam rekao, ne razumem šta mora, moram.
gde sam ja to mogla da protumačim dvosmisleno, na način na koji ja mislim, što ne bih ovo sad spominjala, ali isto tako, evo sinoć, samo sekund, sinoć kada je pevala, prišla je meni Stanislav, rekla je na mikrofon nešto za Miona, koliko si se, nisi ti čuo. Malinu, kog sam čuo, se jedino buni da mu smrde patike u pubu. E, to nije tema. Tema je... Da. Ona nije nehejte vašu vezu. Nema veze, to je moje mišljenje. Konstantno ili pitanja za Mionu, Stanislava. Ljubomorni su, tako je, na našu vezu, zato što smo srećni. Aha, znači misliš svaki put kad njih povezuju, to je... Tako je, tako. I kada komentarišu na način na koji komentarišu. Mislim da su nesrećni sami po sebi, da su ljubomorni na naš odnos. Što smo normalan par, što smo lep par, što on mene poštuje, što poštujem ja njega. I lepo vam je. I lepo nam, iskreno ti kažem, ne razmišljamo o tuđim problemima, oni da su negde posvećeni svojoj vezi, svojim odnosima, da su na svoje partnere bolje uticali i ponašali se jedni prema drugima kako treba, možda bi uspeli. Prema tome ne treba da budu sujetni ljubomori na naš odnos, to je moje mišljenje. Gledalci, ja sam i njemu malo pre rekla, imaju pravo da pitaju šta hoće. Ovo je zlato, znači kad krenu da vređaju. Tako je, kako sam ja... Za najvećeg odrona. Kako sam ja pitanja dobijala i ponosno sam ustajala i na svako pitanje odgovarala. Što ne znači da mi je prijalo u svakom trenutku. Nisam ja kući, Milane, da ja naručujem pitanja kako me ne odgovaraju, da se razumemo. Mi smo ovdje i gledalci imaju pravo, a na nama je da dokažemo suprotno. Lepo si mu rekao, slušao sam te sve, on kaže, ovo je sve igra Milana i Marka Đedovića s produkcijom, to nema veze s tim. Strašno, to je meni veze. On može da piče što će, pa kada ste čuli ovdje Đedovića da komentari se ovdje tražio režiju? Ne, meni Đedović stoja, ne, ja s tim nema veze, to je to. Zašto hejti u vašu ljubav? Pa mene uopće ne interesira ko šta priča. To je drugo što te ne interesira. Pa ne interesira, znači ja imam... Čekajte! Ja imam svoje stav, svoje mišljenje i ja radim šta mi se radi i to je to. Ne može niko, znači, ni da hejtuje, da poremeti, ni da hvali. Ni ovdje ništa, mene ne zanima ko šta misli. Ja znam šta ja ošćam i kako me lijepo i to je to. Ali ti prija kad ti kažu da ste super par? Pa prija mi kad neko kaže pozitivno, da, kad ružno. Ja znam šta je mene. Sad nema to uopšte ružna pitanja, Majo. Pa nemamo, ja se ne bunim, Milane. Ja kažem, šta sam ja ovdje doživjela? Verujem, mnogi bi na kapiju grebali, ti to znaš. I mnogi su doživjeli. I jesu, istine, i Janjuš, i Ša, i ja, i... Matora, Anita. I Matora, da, Anita. Znači, mnogi bi... Bebica, Miljana. Slažem, okej, neki su bili malo, ajte. Ali, kažem ti, svašta smo... Vi treba da budete samo svoji, da budete to što jeste. Pa ćemo vidjeti, pa ne možete... Oni imaju pravo, pa zamisli sad da nas svi vole. Vi ste došli ovdje pred narod i narod vas gleda i ima pravo da vas pita šta god oni hoće. Tako je, slažem se. A ljudi, do čijeg mišljenja mi je stalo? Đedović, Milena, Ivan, ljudi koji, Matora, koji su, Jelena, koji su, Bojena, znaš, par ljudi koji su meni bitni. Meni je bitno šta oni misle. Mislim, šta misle generalno, ne o našoj vezi, nego, znaš, uvek mogu i da pitam i za savjet i svašta nešto. Ovo ostalo, mene je interesu. Milane, pa njima da je lepo, oni bi svoje živote sredili, ne bi se bavili tuđi. Evo, Miljana, možeš odmah da prokomentariš, evo, čuo si njih. Stanislav, ne zanima. Evo, ako smo mi tako loži, zašto se sedi pored nas? Razumeš? Ja imam pravo da se vidim gdje ja hoću. Imaš pravo, ali meni je to ružno. Ovo je gleda toga velikog šefa. Jeste, ali to je ružno. Ne možeš da komentarišeš da kuškaš ovog dečka. Vidao sam te, Uroše, polako. To bi bilo kao da si ti bila sa Zolom i devojka. Dođete svi grobarno lopati. Upam, kako se zvala devojka, Ina, a kao dobra sam s tobom. To je meni dupljački. Ja ću iskreno da kažem. To je meni ružno. Jesi završila? Nisam završila. Ajde, završila. U odabranima. Ja ne kažem. Ti znaš da je ona meni, koliko god neke stvari ja pređem. Iz svojih razloga. Dobro, a si nekada je bolesna osoba. Vidi da ti kažem, Milane, poenta priča, što se tiče ovo za Milaninu majku, normalno. Pa nisam samo rekla ja, rekli su svi. Rekli su svi, da. Šta oni misli, da ja ne smem da kažem nešto? Naravno. Šta znači to, kako si se obukla, sve si lepše i lepše. Mislim, čekaj, ajde realno da komentarišemo neke stvari. Nemam ja kome šta ovdje da ćutim. Samo jednostavno nemam potrebu da napadam bilo koga ako me neko ne ugrožava. U odabranim oni i ja sedimo, tu je kao priča, a mi ona, a ova, a ona. Znaš, to mi je malo ono, kako ti kažem, nisko. Čemu to? Šta to znači? Da, misliš komentarišu da bi vas dvoje čuli, jel? Pa ne, nego ono kao podvadanje klasično, kao da žena da nam upropastavamo. Ali neće uspjeti. Ajde živo i nju. Miljana, izvoli. Evo ova bolesnica da prokomentariše. Da, ja hejtujem njihovu vezu zato što smatram da je
Stanislav sa Majom i Zenata Mioni. Maja i Zenata Filipu Caru ušla u odnos sa Stanislavom. Apsolutno ne vidim ljubav, samo inat. Hejtujem zato što inat nikome dobro nije doneo, pa neće ni njima. Vidimo kako se svodi njihov odnos. Lepi su za slikanje, tu nema L od ljubavi. Ja smatram da Miona voli Stanislava. Stanislav, ovdje tu ga inat. Šta, apsolutno sve. Drvenice, tu sam ispričala. Sve šta vidim i kako vidim. Nadam se da i gledalci vide ono što i ja vidim. Ti se, ljudi! Ja ne hejtujem Maju kao Maju, mene Maja ne interesuje. Dobro, nazvala se je Majahita ponovo, preključe. I ona mene bolesnica. Lično njoj se rekla. Prva ne! Ja sam samo to rekla kada se aludira Mileni Kačavendi, na šta se aludira. To ni jedan normalan čovek ne može da podrži. Ja komentarišam njeno ponašanje. Kraj svake priče. Ja sam komentarisala njeno ponašanje. Milena, ova bolesnica... Ja se završila, ja ti nisam upadala. Izvini, okej. E, hvala. Ova bolesnica je komentarisala ponašanje Milene Kačavende, Kurčavende, tako da apsolutno nema veze s vezom, ne znam da li je došla ili pošla. Hejtom, zato što inat nikome dobro nije donao. Kad ne vidim pravu ljubav, nikada neću to ličiti. Nešto. Ne, Maju. Ne, Maju. Ne, do toaleta, izvini. Šta je sa mi? Je li tako? Ja bi neku moku izvadila od toaleta. Hajde. Zato što vidim da je Maja i Zenata Filipu sa njim. Možda je to bliži put, ode do Zagreba, pa onda se čuje s Filipom, Filip doleti iz Crikvenice. Moguće, sve je moguće. Tako da ja otvoreno kažem... Ti se, ljudi! Ako je ljubav prava, da li hejt ili tapšenje po ramenu, apsolutno ništa ne može da promeni. Samo oni neka se vole, pa vidjet ćemo do kada i dokle. I ko koga ovde voli. Uroša, izvoli. Ako ja ne hitujem ovdje nijednu vezu, samo komentarišem, njihova veza mi je stvarno da krdi je smiješna, njihova veza je samo svingera i seksualni odnosi, ništa konkretno u njihovoj vezi nisam vidio, osim teme o svingeraju, ko o čemu Maji Stanislav svingeraju. Stanislav ulazak ovde i učeše se svelo samo da priča o svingeraju i da nosto pominje svingeraj. Mislim da je njihova veza... Tako priča o svome, ti si priča o svingeraju o svingeraju. Tako da njihova veza se zvodi o svingeraju. Tu nema emocije, tu ima samo hemije, strasti, seksualne. Ja verujem da si ti učestvovala u svingeraju. To je to, moje mišlje je da Stanislav ne voli Maju, da Maja ne voli Stanislav, da Stanislav voli Milu, da Maja voli Filipa Cara. I to je to. I kad samo moment i kad Stanislav priča, mi treba titl ispod. Dok priča, ga ništa ne razumije. Ja ga sad super razumem. Dobro, iz početka je teško, ali sad ga razumijem koji Miću isto. Ko čemu Stanislav svingeraju? Ako brzo priča, ako polako priča s Majom, ga razumijem sve što šapuće i što priča. Hvala mi si. Kažu da ću ja radit kao konobar kod njih u svingeraju, zamisli? Ja i Mića, glavni konobar, ja... Od osobe koje mi to čekio. Ja kažem, ja sam to... I ja isto, stariji čovek, ja samo šank. Ja sam u šanku, svingeraju. I volim da kucam račune, to mi se sviđa. Ne da kažu da si deka. Ja sam u šanku, čovek. Ja sam dobrodržeći, redovno servisiran, garažiran deka. Idemo dalje. Pitanje za Mionu. Ovo zanimljivo.